El rabi. Ne rabi. To mi se samo učinilo. Ajde, dajte mi ovo da napravimo zapisnik. To je vrlo jednostavno, samo osnovni podaci. Da ćemo ime i prezime pokojnika, to ćete vi. Datum rođenja, to ćete vi. A godina smrti, to svi znamo, to umem i ja. Doktor, nemojte, čekajte. Ajde, poslušajte ga još jedan put. Tako vam Boga. Gospođo, ja u Boga ne verujem. Ovo je jasno kao beli dan. Znate, ovaj čovjek ovdje je sada leš. Doktore, aj ga slušaj još jednom. Aj ga slušaj još jednom. Doktore, pa ne uvažim. Pa on je otac njeno 11. sinočad. Mogu, makar nismo im udala. To, evo, znaš da. Evo sad. Hvala vam, doktore. Evo. Neverovatno. Šta? Radi. Srce radi. Ja. I to ne da radi, nego štrika kao singerica. Jebi ga, gospođo, primite moje saučešće. Ja. Skoro sat vremena je trajalo to nagađanje da li je tata umro ili nije umro. Doktor je čvrsto tvrdio da je tata umro, a mi smo se ipak nadali da nije. Ali pre nego što vam ispričam šta se desilo na kraju, evo kako su se stvari odvijale neposredno pre ove tatine smrti. Bože, iže jesi na nebesi. Pet! Pet, nula u Beogradu, 75. minut. Znao sam je, znao sam. Dobro, Bože. Pa dobro, majko mu, bre. Pa kakav si to čovjek, bre? Šta je ovo, jebe mu sunce? Gledaj, bre. 5-0. Pa ja sam mislio si ti objektivan čovjek, bre. Gledaj šta puštaš da se događa. Jebote, Bože. Pa za koga ti navijaš, majke ti? Za koga? I ti za Zvezdu. Onda smo otišli u pišku, lepo materinu. Najviše mi je žao moga muža Ilije. Nije on stvoren za ovaj svet. A ta majka stvar. Neće dati sedmi, jer nema šanse. Ma daće 8. Ma šta 8? Ma daće 14. Ma daj, deda. Daj, deda. Gde će, al? Otišu. Kako bre otišu? No, otišu tamo, otko znam kako. Ajde, trči po loptu! Ajde! Neki! Lopta! Što si radio? Vaši sinovi. Šta? Jesu poginuli. Pobedili su. Postali ste šampioni. Ti jebem. Da. Šta?
Iko, uspeli smo. Ilija moj, uspeli smo. Ko je uspeo, šta? A mi? Pa zar nisi bio na utakmici? Izašao sam ranije. Naš Deki primio na grudi. Onda se u trku okrenuo, a njihov bek skočio na njega. Ilija... Nekaj, šta je? Ko je skočio? Šta je? Njihov bek na našeg Dekija, a Deki ga iskivirao. I onda uklizao na loptu i vrhom cipele, vrhom cipele. Kakve cipele, beka? Šta pričaš? Dobro, vrhom kopačke. On samo pipnuo loptu, ma samo je dotakao. Iko! Ma čekaj, bre, je li ušla? Kako nije ušla ispod golmana Jagodine, ispod Miške u gol? Sveka, moj Šeki dao gol! Deki, mila, Deki! Iko! Sad mogu da umrem. Svekar, ja sam htela da vam kažem da mi je mnogo, mnogo drago što ste vi ipak preživeli smrt. I meni je drago. Svekar, dajte mi ruku. Jel osjećate? Šta? Jel osjećate kako mrda nogicama? Osjećam. Da. Biće to mali Ika. Biće to dedin fudbaler. Lila, ne lupaj, molim te. Šta? Pa tek si jutro su radila test. Dobro, ako mi ne veruješ, ti stavi ruku. Hajde. Čale, šta ćemo mi sad? Mislim, postali smo prvaci. Šampioni! Jeste, deca. Sve su se moje želje ispunile zahvaljujući vam. Stvarno, nema više ni jednu želju. Stvarno. A Barcelona? PSG? Bayern, Čale, Ali. Liverpool. Kluž. Dobro, to ćete. Morate sami, bez mene. Čale. Jeste, borio sam se, deca. Borio sam se. Hoću da se naspavam. Samo da se naspavam. I da se posveti malo moje cigi. Dobro, moramo još malo da vežbamo. I tu bi negdje bio kraj ove priče o našem klubu Bulbulderu, o našem tati i velikom treneru Iki i ovoj našoj mnogobrojnoj familiji. Ali kraj nikad nije kraj kada je kraj. Uvijek ostane tu još nešto malo.